Deda Mraze, Deda Mraze, puste lode, snežne staze, daju stvari, noć želju, svako malo prijatelju. Dug put. Samo malo. Deko. Svetozare! Deko! Oko moje sanjivo! Deko! Davno se razdanilo! Dobro je! Jako sam srećan, srce moje! Dobro je! Dušice moje! Dobro je! Slušaj, Svetozare, nešto čudno se desilo. Kada sam leteo iznad grada, Dobro. ove adrese nije bilo uopšte na mojoj mapi. I onda sam bio ovde iznad i odjednom naglo vaša lokacija iskočila na mojoj navigaciji, jer vas su naglo zakočili i mi smo nezgodno sleteli. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1, 0! Srećna Nova godina! U ime turističke organizacije Kikinda, grada Kikinde, Skupštine, opštine Kikinda, pozorišta Lane, Čarobnih snova odlazi